53. Da, eto. Evo kako sam napravila. Šta uradi to, Gordana, objasni. Šta? Šta uradi to? Pa šta uradi? Pa kad mene kad probudiš ujutro rano, bolje da si na zmiju i na glavu stao. Ne, nego na rep, pa da te ujede s glave. Jer ja sam rascopala dve ovolike čaše jutros, znači gacala po tome, nisam stigla ni da sredim. Evo, navisao sam ti auto, Goco. Samo da znaš. E, sad da mi sredi. I onda sam udarila čovjeka službenu. Kako si namiš auto, evo. E, ako će to, a to, ljuni malo bolje. Evo, ko no, ko no. Evo, evo ga, mazgistar, harmonike i direktor, on pljucka tamo, a? Pljucka ajde, na sirotinu. Ajde svoja, što tuži, bre? Što tu? Pa ja znam, pa, bože, svašta, pa prvo krneš nekoga. Od zloće, što nemamo honorar, što nemamo za jutros honorar, to je bilo. Iz čiste zloće. Pa piše, šta li ovoliko piše, kao da sam razbila ceo Beograd. Koliko para ide? Koliko para ide? Sebe, nego zbog njih. Zbog njih. U svaki slučaj bežati, jesi to teo da kažeš? Da se isparkiramo na vreme, za svaki slučaj. Jedno 2,5 metra daj od mene. E, kakve sam sreće da dođem na snimanje i umjesto da budem srećena i udarim čoveka i to službeno lice, pazi. To se ne događa svima, stvarno. Vaš broj telefona 06. 3, sad ću te slažem, 063.